kakva bi to emisija bila na onom velikom mediju, lutam ulicama. Dobar dan! Koja je ova ulica? 452. Četvrta? Pisala je, zvala me neka gospođa odavde, da dođem u ulicu četvrtu, da snimim kako se živi u 21. veku, koje uslove imate? Nikakve, baš nikakve uslove nemamo. Evo, 30 godina sam ovo naselju, još nemam ulicu. A zove se četvrta 52. Ili 68, ili nije bitno kako je. Plaćate sve? Sve plaćamo, sve. Evo, kontinjer. Poreze, znači sve, sve, sve. Sve? Sve. To je sve do bolnice tamo. Sve. I gde izlazi ova ulica? Izlazi kod bolnice. Da. Svetlo? Pa eto ima. Ulično svetlo ima. Ima, to se postavimo. A ova ulica četvrta nema? A, ulica druga? Ulica deseta. Da, bio sam tamo. Ovo, pa to je četvrta sve. Ovo poprečno je gore deseta. Deseta. I sve plaćate? Sve plaćamo. Ne. A uslovi? Nikad. Uslovi, evo vidiš kakvi su. Katastrofa, ne može, eto auto zapakira, ne može da izađeš iz garažu, ne može nikako. Evo na gore, vidite kako je na gore. Trotoare, ajde, to je pa absurd. To je u planu, i to je u planu. Pa kako je planirano, gde da prođe ulicu? Ovde, odavde 12 metara dole. Sa trotoarima? Ovo sve? Jeste. Pa su još manje ulica. Pa 12 metara je ulica. Isto i deseta je 12 metara. Ali jedno koliko je napravljeno. Kad ste zidali kuću, vi ste imali na umu to da ćete imati to? Normalno. Normalno. Ovo je jedino urbanističko naselje u Pirot bilo urađeno. Pored bolnice, da bude stvarno, da ima zabavište, da ima vrtić, da ima starački dom. Starački dom je počet gore ispod bolnice da se radi. Prekinut, ništa nije urađeno. Ni na tom poslu. Ama baš ništa. Ništa. Od kad rekao ste vi da ste tu? A? Od kad rekao ste da ste tu? Ja sam tu... Kad ste zidali ovo? 83. sam počeo, kupio plac i 84. počeo da zidam. I od tad je ovako? I od tad je ovako i nikad neće da bude drugačije. Sve dok se Vasić ne menja u stranku u stranku. I dok ne obećava pre izbore bilo šta i kad ga ništa... Je došao nekad neko iz... I on je prelazio tu. A? Vasić je prelazio. Vasić prelazio? Da, i obećao da će da uradi, da. Treba da se prvo otkupi zemljište, pa da... Ja sa vama razgovarao? Pa ne, bili smo, svi smo tu izlazili iz ulica. Svi smo izlazili, znači, tražili su, tražimo ulica, znači on je obećavao, od kao, tako, ali skaži nikako. Što se tiče naselja. Prigradsko naselje, najgore. Da, najgore. Nemamo kod vas ću da dođem. Čekajte. Mlađa jedna osoba mi je slala poruku na Messenger da dođem ovde. Već duže vremena. Dođite u četvrtu, dođite u četvrtu. Ne to kako je, koji šta je. Tu je kad se prašina stvori, kad je blato, kad voda poteče od ozgo, ona sad tu se. Nema što. Svi smo ugroženi. Gde da pitate tamo? Sve isto. Koga da pitate sve isto? Znači je tamo, ona kuća, tamo skroz, i oni imaju i bliže i dalje malo. Svi smo katastrofi. Nikakve uslove? Nikakve. Imali smo kmetli, kako predsednik, on umre pred godinu dana, pa on se mnogo zalaže. Da vas pitam, je svi vojite pod grad ili pod njelo? Grad, ulica 452, pod Pirot. Vi ste... U ličnu kartu, tako vode. Ja se šalim s ovima, vi ste građanje. Vi ste seljaci, mole vas. Vi se čekajte tamo. Ali vi ste Piroćanka kako, rođena. Jeste. Dobro. Dobro, mi smo naseljeni ovde. I kupili. Ma dobro, šalim se, nego je linija tu. Do ovde je grad. Da. Tu je, kažu, Kobajagi. Ovo preko četvrte je selo. Jeste. To, ja se zato šalim. To su stara, da to ne znam. Pa jeste tražili, imate li predsjednika mesne zajednice? Pa kažem da je umro pre godinu dana. Koga sad menja i šta rade niko? Neša Svetlana kako. A, on je jedin. Idite onu kuću tamo, pitajte baš, ta žena se mnogo puta je išla tamo i nje.
kod Dragice. A što nemate tu da piše negde ulica četvrta? Piše. Kako vas nađu? Ovi što naplaćaju lako? Ne, da. Oni znaju za to. Piše tamo na početku, ispod bolnice. Piše na kuću jednu, ulicu četvrta. Znači, to je trebalo sve da se preseče? Da se napravo. I da bude ulica? Da se izmesti. Ali zidane kuće tu? Da, da se izmesti struje i da se napravi ulica. I dobro. Ovamo, i ovamo je trebalo, ova deseta da bude... Pa i to treba bude ulica. Da bude šire. I to treba da bude ulica, ali... I mi smo tako stavili zadnji. Neko parkira kombi tamo i već nema prolaz. Ovima tamo smetaju ove žice uveč, noću. Zuje, kaže. Ko ima? Žice. Pa ne znam, to ne znam. Žice da smetaju ili ne smetaju to... Zuje, kaže, noću. Nismo primetili.